je li ovo Turija? Da! Ne čujem dobro. Da! Odlično. Je li ovo zabavište? Da! E, odlično. Ja sam došao da donesem vam božićne paketiće svima. Ali samo onima koji su dobri. Jeste dobri? Da! Ne čujem. Da! Odlično. E, sad da zovemo mame i tate, ko hoće da dođe, da se svi zajedno slikamo sa decom. Molim vas, ajde se, evo ovde, ja ću ovde stati, ovako, i svi ćemo se lepo, ajde te. Uđite slobodno, muža, uđite. Ajde. Ajde te, mame, nemojte se stidete, ajde dođe ovde, stavite. Nikog nije naučila da recituje, šta je ovo sad? Dobro, da si ti živa i zdrava, izvoli zlato. Josip Nikola. Nije tu. Milanko Vladanka. Vladanka, izvoli. E, te trebamo, sad znaš ti da recituješ. Molim. A ja ne čujem, dobro, moraš glasnije. Da, ajde da čujemo, tišina, recituje Vladanka, posle ćemo je pitati nešto kad odrecituje. Jako je lepa recitacija, sam što vi ne čujete, ja čujem. Bravo! Ej, slušaš ti onog tvojeg druga Đoku? Da. Dobro, da si mi živa i zdrava, ajde. Da, ustavljeni smo. Marko. Ajde, može mi mama doći, mama ne mora recitovati. Vero, ja biću posle, baš ja prvo da dam ovoj deci, a ti sedi gledaj. Evo zlato, evo da si živa i zdrava. Nikolić Nikola. Nikola izvoli. E, nemo Nikola. Nikola. Ti dobro? Ja slušaj. Uspio koji put mi ne da. Ne, zašto? Da, mani ručke tijelu. Evo, ćeš mi recitovat nešto? Ne znam, kod tvoji dječa su tako. Vladanka. Dobro, ona vas nije učila ovdje da recitujete. Ti bio i srećan. Nemanja. Tišina. Bravo, bravo. Evo ga, izvolite. Evo ga, izvolite. Idemo dalje. Svi troje. Nije si, dobro, ajde ti, pa ti se ne boji. Gdje da čujemo, od tvoje ti, dobro nije, ćeš, evo, gdje ti nema za mene, ajde. Jeli, od tvoje vas pita kice. Hoćeš nam odrecitovat nešto? Ne znaš, i slađa nije naučila decu da recituju, ali nema veze. Ej, aj si dobar. A jesi bio koji put u Budraku? Ne, da si živ i zdrav i srećan, izvoli. Pavković, Nadežda. Bravo, evo, sedaj tu. Eto, ti odreći to vas nešto. A glasno. Tišina, aplauz, molim. Aj sad. Svako dete poklon prima, Božić bato, baš ti pravi super deka, Božić bato, tebe svako rado čeka. Bravo, aplauz, evo, izvoli da si živa i zdrava. Bujim, Ana.
Evo, ajde da nas...